Nad drevnim bunarom u etno selu Sunčana Reka dvoje mladih iskoristilo je lep januarski dan da prošeta i u vodu ubace novčić za ostvarenje želja, koje se, kako se pronosi Podrinjem, sigurno ostvaruju. Stari je običaj da se ovako iskazuje ljubav, gde je voda kao suza čista jedan od najvećih božjih darova. Obnavljanjem tog običaja Sunčana Reka vaskrsava našu bogatu kulturnu baštinu, objašnjava Zoran Mirković, vlasnik etno sela Sunčana Reka. Posebno mesto u okviru etno sela Sunčana Reka svakako je bunar želja. On se nalazi, što je posebna atrakcija, na samoj obali reke Drine, udaljen je 10 metara, a u neposrednoj blizini hrama Sretenja Gospodnjeg. Ono što sam primetio i ja i zaposleni ovde, da oni koji dolaze zadnjih godina ovde pomisle želju, ubace novčić, da se ponovo vraćaju. Razlog je prost. Njihove želje se ispunjavaju. Mogu da vam kažem da ovde smo to i naglasili, kaže bunar želja. Ako želite da vam se želje ispune, pre nego što pomislite želju, pomolite se u hramu. Molitva je jedno čudo i svakako da je veća verovatnoća da se želje ispune. Isto tako, parovi pre nego što pomisle želju, obavezno treba da se poljube, što i čine, i potom ubace novčić i želje se uglavnom ispunjavaju. Na Sunčanoj Reci je samo par koraka od bunara do crkvenog oltara, gde se mladenci obećavaju jedno drugom.